sad saznao, to je danas, da Cituno ne zna ko je Maradona, jebote. No hate, samo kao znači. Alo, niko ne zna ko je on, jebote. Isti glup! Ljudi! Jebote, ti znao je u školi ko je Cituno, nikoga više ne spominja, šta je ovo, šta je za ovom ljudi? Ti isto ralo, alo, da znaju igrat? Ma ne znaju, jebote, samo dvojica mi jumpa voksi 200 me jedan, ko debil. A, dvojicu nokaj. Ovi zna igrat, sami kubi. Cituno je jazavac. Šta? Izdrži, izdrži. Šok jedan. Jedan je pisao, jer Cituno vam možda ostavila devojka zvuči koda... Aooo. Ne, ljudi, umro je pjevač, tako da ono to zanim. Hajde, ojš. Sto. Aj, ubija još jednog i vani van, jebi ga. Ulo. Jebi ga, Habik, ti si retar. Naja, ali ti si, trajde ti za ga, velim te dvojica snokana. Trajde debilu, pa... Ne, ti si... Pušti, no. Autist. Ti si autist, je ku... Zajavno se. Ali ovo ćemo ga gledati. Mogu ili on je on Cituno, molim te, ne možeš on je on... Ljudi, svi Cituno retard u chat, jer ne zna ko je Marado... Čekaj, zašto? 7.5, daj jebote, je... Gledao sam to jebote, najbolji film. Znaš koliko me boli kita ko no cap? I no hate. Imaš švajci, nemoj to. Za tuđi život, zajebam se. Čutak lešo, nisi, evo ti ovo. Ali ne, ja nisam fan futbala, kužite ljudi. To je point. A kako nis čuo jebote, kao ono... Vidio se ga, sad uzelo. Maj. Čuš sam, ali ne znam kakav izgleda i to, kužiš. Lako ne hodo, ne? Aj, swingaj. Ne, nemoj ga ubiti. Aj, da. Dobro se. A dobro je, kanceru, jesi glup? A on tryharda jebote. Prenoskope. Če, a koji vin je ovo? Pet. Ale. Čekam što. Čekaj, nemaj puti. Oh my god. Kaži jednu slovensku besedu i nek Leon pogodim, a Leon sve pogodi, šta? Čim dođe Leon? Swingamo, dođemo na boksi, swingamo. Znaš ko je Pele? Ne. Ne, ti si retardiran, ne znaš ko je Pele? Ne. Ne, ti imaš bolest, sorry, ali jebi ga. Ko je to? Šta radi ova, e? To ti je najbolji pjevač u bivšoj Jugoslaviji. Pele, nikad ću, ali okej, znam samo Titota. Ne. Oh, no.